Volio bih da napravite paralelu između života fudbalera sada i u vaše doba. Koje su nekako glavne razlike? Pa sigurno da je današnjim fudbalerima mnogo lakše. Imaju zaista sve ono što je potrebno jednom profesionalnom igraču, za razliku od vremena, na primjer, kada smo mi igrali, da nismo imali ni suplementacije, ni regeneracije i tako ti stvari. Sada zaista igrači imaju sve, njihovo je samo da budu fokusirani na teren. E, Međutim, ja se nekako ne bi mijenjao za ono naše vrijeme. Čini mi se da smo bili nekako više ekipa, više smo vremena provodili zajedno. Međutim, treba shvatiti da je prije bilo i mnogo više igrača, bar u mojoj generaciji, iz same škole, omladinskog pogona, fudbalskog kluba, tako da je gro igrača bilo iz Željničara. Tada u ekipi imamo iz 20 zemalja, ono što se kaže, igrače i treba malo vremena da se oni povežu. Međutim, ja sam zaista prezadovoljan atmosferom u našoj ekipi